detto, rekao si Vladane da mislio si da su Sonja Kopante posle. Inače nekom soka. Crni ili žuti. Da, tu su nešto. Eto, reče, požalila se Ermina. Šta kada mislite o toj vezi uopšte? Ja sam ih gledala pre neko veče i oni su nekako bili prilično... Pa nisu delovali kao neki srećan par na početku veze. Rezervisani. I zato izazivaju sumnju i od strane velikog broja gledališta, odnosno gledalaca, i od strane zadrugara. Pa mnogima su neke stvari u toj vezi nejasne. Peto i Janjuš i ja ne znam koji još zadrugari su izneli neke činjenice koje se tiču odnosa Baneta i Ermine. To je da su oni bili mesec i po dana. Znači, da su gledali u datum koliko... Da, da, po datumima. Evo, ja ću sad pogrešiti verovatno, ali mesec i po dana. Neki avgust ili tako nešto. Da su bili zajedno. Onda je Bane ušao u zadrugu. U međuvremenu Bane nije imao pojma, a Ermina navodno zatrudnela već, izgubila njegovu bebu i toliko ju je pogodilo to što je on flertovao i razmenjivao nežnosti sa Krunićevom, pa je odlučila da se bori za tu vezu. Isto tako je i on odlučio da se bori za Erminu, a onda vidimo ovakve neke scene i ja sam prilično zbunjen i saosećam sa svim gledacima koji su takođe... Je li ko saosećaš sa Banetom? Pa ne baš. Nešto sa Banetom, nego sa gledalcima kojima je takođe ovo na neki način konfuzno, ali u zadruzi mislim da ništa ne ostane na kraju nedorečeno i da se sve na kraju raščivija pre ili kasnije. I ja dočekam razrešenje i ovog ljubavnog para. Da, i da dobijemo odgovor na pitanje šta je to bilo između Ermine i Gagija. Da, pošto oni stalno nešto tu kriju, nikada, setite se pitanje novinara, nikada ne daju konačan odgovor na pitanje da li je što bilo, brate mili, ili jeste ili nije. Jasna? Ali, pa ne, ovo što se htjela kažem, kada slušam razgovor ukućana, oni stalno potenciraju reality igrač i svi su se nekako... Pa, to su im samopravdanja. Da, i onda su se nekako ubacili, čini mi se, svi u tu priču i onda i što jeste nije i što nije jeste i tu više niko živ ne zna za neke stvari šta je tu istina, šta nije. Meni lično njih dvoje liče da glume. Da glume? Pa, mislim... Meni se čini, ali to je samo moje mišljenje. Vladane, mislim... Deli mišljenje sa Jasnom. Stvarno, da oni forsiraju možda tu priču. Pa da bi bili... A kako ti delo, na primjer, ta veza Ermine i Gagija? To ima mnogo zamuckivanja. Pa to sam čuo, nešto sam da je bilo, ali stvarno nisam ispratio da bi mogo da uopšte bilo sve... Kada je ušla Ermina, bio je taj jedan prisan zagrljaj. Prilično. I poljubac. Ali ja mislim da je to neko prijateljstvo veliko u pitanju, koliko sam ja shvatila. Oni uopšte niko ne daje od njih dvoje odgovor konačan na pitanje da li je, što oni kažu, negdje to prevazišlo, to je više od prijateljstva. Sad svi znamo što znači više od prijateljstva. A isto tako, paradoksalno govorili su da su svoj kontakt održavali i stupili najpre u kontakt putem Facebooka i da su se jednom eventualno možda videli uživo. A pritom mu ona spremili slava stvari i tako dalje. A da je to prijateljstvo se razvijalo i nadograđivalo putem društvene mreže, što je opet malo pa i nerealno i kontradiktorno. Možda su virtualne veze. Pa zato sam rekla da glume. Možda. Pa neka moderna vremena koja možda mi stariji ovdje ne razumemo, tako? Da, posebno Darko. Posebno ja. Da, ali preko tih društvenih mreža se definitivno svašta dešava. Još jedna veza u kojoj, pa ja moram da kažem, devojka koja onako je delovala vrlo odsečno za svoje godine, da kažem, oštro na momente, Tara Simov zaljubila se stvarno duši u Mateju. Jako je teško pada, misli da se ona igra s njim, da se on igra s njom toplo-hladno i plakala je za Matejom. I uskoro ćemo i čuti Taru šta ona o tome mislila, pre toga gledamo prilog.